Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave svetih 40 mučenika. Ovaj praznik u narodu je poznat kao mladenci jer su stradalnici bili mladići. 40 mladića u Sevastiji mučeni 320. godine postradali su za Gospoda. I od tada crkva, apropo tih svetih 40 mladića, praznuje ovaj praznik i on je uvek u toku časnog posta. Praznik koji proslavlja crkva nema direktne veze sa načinom proslavljanja mladenaca u našem narodu, a običaj je da se mladim bračnim parovima koji su sklopili brak u godini pre ide u goste sa poklonima, dok domaćini prave kolačiće premazane medom koji simbolizuju dug, srećan i sladak život, kakav bi trebalo da bude i njihov. Mese se kolačići kao žrtve, kao prinošenje žrtve, mali mladenčići se zovu. I onda se pravi 40 stradalih mladića, onda se pravi 41. mladenčić. Zašto? Za 40 stradalih vojnika, ali onaj prvi za dete koje ta nova nevesta, nova mlada treba da rodi. Pitali smo sugrađane šta je prikladan poklon za mladence. Cveće ili neki poklončić, lampa neka ili tako nešto. Znak pažnje. Nešto što je potrebno za kuću. To ne idu veliki neki pokloni, što se ono kaže, lepa lampa ili šoljice za kafu. Nešto za kuću, naravno, cveće, piće, kafu i tako. Kod naših starih vlada verovanje da kakvo vreme bude sutra, takvo će biti celo proleće. Pa ako bude sunčano, pred nama je lepo vreme i mnogo sunca, sve do leta. Ako pada kiša, duva vetar i vremenske prilike nisu dobre, pred nama je turbulentan period.